Danas ćemo igrati CS2. U ovom videu imamo specijalnog gosta, a to je Mihajlo Madić. Majstor žena. Majstor žena, da. Ako Mihajlo uspe da pobedi 5 botova, ja ću mu pokloniti Deagle, Glock i fantastični AK-47. Ako kojim slučajem izgubi, zavrtet ćemo točak sreće i ići će na sve ili ništa. Postoje ljudi, 30.000 miliona pokušaja, uspjeli smo da rešimo problem, tako da idem ja u palatu samo polako, da vidim šta ću da napravim i moram da ostanem što više kilova. Ajde. Ajde Miki, jel ih čuješ bre na te nove tvoje slušalice, brate, otrčaš svi na rampu. Bravo Miki, ide plant, uzimaš lovu. Da li ti je taj dobar štek, šta misliš, a? Ne. Pazi, stižu ti, čuje se. Ne! Tu su ti svi. Još. Bravo Miki. Gdje još? Kriju se tu negdje, pazi. Kriju. Popadaše ko zečevi. 1-0 za tebe Miki, ako Jedan. neko ne defuza. Ma neće, nemaju vremena. Jedno da. Bravo Miki. Ovaj nož mi dosta donosi, kako da ti kažem, sreću. To je dobro. Koju pušku da uzem? Ja ću uzeti AK-47, brat, za promjenu. Što imaš stikere neke, dobro ti izgleda AK-47. Pa nije loše. Ajmo Miki, spremi se sad, dobro stiže 5 botova, mnogo dobro. Mnogo jačih, tako da ću se potruditi da što bude dobro za nas. Idemo. Ajde, ja ću malo da ti pomažem odakle stiže, jel možeš? Može, nije problem. Možeš opet da ideš plant. Mogu. I kad ubiješ svih 5, idi na CT i ubij 6. ovog, on ti donosi ekstra poene, da znaš tamo. Važi. Brate moj, oni tebe traže skroz na kontra strani. Ma kojih šiša? Pazi rampu Miki, desno, tu ti je. Tu, rampica. Miki, evo ih stiže, rulja, ali kasno stižu, tu ti stižu, levo. Vamo, iza, desno. Opa, dobro je Miki. A do 2-0, brate, ja sam pobedio. Bravo Niki, znači ti samo treba ovdje da plantaš i završio si, brate, sve. Važi. Idem sad malo na kombinacija B. Ali realno, brate, jel deluju mnogo glupovi botovi? Pa izgubili su prostoru i vremenu, šta ćeš? Ček, sad ću idem malo. A realno Miki, realno ne znaju gde udaraju. Ne da gde čera. Boga mi. Evo ga, bacio bombu. Sad su provalili gde si Miki. Šta bežiš, provalili su da si na B, a? Provalili me botovi, brate. Lako Miki. Op, čuje se, skače neko tu. Evo ga, vidimo ručicu. Bravo Miki, kakav kill. Jedan je pao Miki, ajmo sad i drugi da padne. Ajde, brate, treba. Šta misliš, opet plant, a? Pa mora, brate. Brate. Ne! Ne! Bot squad. Znaš li da ga nisam video, Miki, brate moj? Jebi ga. Igramo do 10, brate. Ajde. Što više, to bolje. Sad se potrudim, ne znam se ja Mihajlo Madić. Mihajlo, mora da bude 3-1 sad. Ajde, opasni su botovi, sve sad su bolji, su ovo povampirili, brate. Nije ovo dobro. Alo, ali prve dve su lagano, Miki, bile. I sad nekako kao da su naučili, kao da su bolji. Gdje si se sakrio botu? Miki, jedan ti je levo, pazi, jedan ti je levo. I jedan je tu gde gledaš isto rampa. Sad ih ima pun klinac ovdje. Jesi ih vidio? Da li da ga Čujem ih, čekam? bre. Malo, 20 sekundi. Imam vremena. Miki, ima ih sad 4 tu. Znao si! Jao, mame! Miki, kao da su se u momentu opametili, brate moj. Čekaj. Uzet ću MP9. Ma idem, brate, idem na B malo. Idem kroz centar, stani. Ajde, kroz centar grada. Nego me zeznuo malo miš, ali oprosti zato što jebi ga. Roke, Miki, jedan ti ostao vamo levo samo. Tamo. A ne mogu se popiti, više. Bolje tamo idi plantaj, ali jedan te čeka. Na beli! Piči. Ne, tamo gdje si gledao, tu tamo idi. Ali mogu skočiti. Ne možeš tu je mnogo teško se popeti, brate moj. Da, ne. Veruj mi. Idem na... Jedan ti je desno. Eto ga. Pazi. Eto ga tu. Bravo, Miki. Ne! A brate, nestalo mi šanžer. Pa Miki, ali realno teško igrati protiv 5 igrača. Pa ne može, brate, jebi ga. Pazi, jeste Miki dobar igrač, ali jebi ga, 5 je 5, jel tako? 5 je 5, pa ne mogu jedan. Ja sam sama, njih je 5, brate. 5. Ali zato je i ovaj challenge zanimljiv, jel tako? Da, jako je težak, ali probat ćemo još. Mnogo ih ima, bre, mnogo ih ima, čoveče bože. Možda nije pametno što sam uzeo snajper. Zavisi kako pucaš sa snajperom, ako si dobar, dobro je. Znao sam. Ništa. Izađi ako smeš. A sad ne smeš. Sakrio si sisa, Miki! Plantaj the bomb! Ajmo, Miki, možeš ti to. Ajmo na 3-3. Beži. Izađi. Izađi mala! Brate, šta li rade ovi botovi? Znači, čas su vrhunski, čas ne znaju gde udaraju, brate moj. Beži, Miki! Bravo, Miki. Dobro, ništa.
3-3. Bam! 3-3, bravo. Dobro, držim Bravo, se 3. Miki, da li je moguće da je bot izvadio nož, brate moj? Ovo je Neka nemoguće. izvadi, ako pobedim, ne znam, uzet ću kaloš. Ajmo, Miki, 3-3 je, brate moj, ozbiljna partija ispred tebe. Ajmo da vidimo šta ćemo uraditi. Šta ćemo na sad da kraju. uradimo? Samo je malo zeza ovo. Ček, samo respekt, stani. Šta te zeza? Ma malo miškac oznoji mi ruka, ali nema veze, lagano. A dobro, to je od napetosti, Miki. Jest. Opa! Kakva glava, brate moj. Jedan ti je blizu tu. Vrata, tu. Bravo, Miki! Čekaj, odem u kičma. Odem u kičma, Miki. Zapali, ne gori. Boga mi, padoše dvojica, Miki. Ajmo da vidimo ko će biti treći. Ko će biti treći? Šta rade ovi botovi, brate moj? Zbunili se. Miki, ovo nisam vidio, brate moj. U životu. Pazi, tu su dva. Dole, molim to. Da ne bu moguće, brate moj. Al dobro, četvrte, ubijem kill C4 eksploziv. Opet imaš za AK-47, baš te briga. Iznam SG, bat. SG, jel on malo precizniji, a? On je mnogo bolji, realno, i potrudit ću se, uzet ću. Idem Bema, baš me briga, bat. Tebi uglavnom jure dva bota, brate moji, a ovi ostali kad plentaš bleje negdje gledaju, piju kafu, šta rade Čute, već? brate, čute, ne znam što čute. Ne znam šta im je sa glavama uopšte, brate moji. Sljedeći put ima da ih stavimo na hard, brate moji. Lele, pa tu sam ga najebao, bat. Ne! Aaaa! Dođi vama malo, Lele, 5. Brate, jel moguće ovo? Crna. Pazi, tu je blizu. Vidim ga. Au, brate, šta rade ovi botovi? Da li su ovi normalni, brate? Normalni. Oni ne znaju kad ti plentaš, brate. U stvari, evo ih sad. Vidi ga. Evo, malo da se opamete ako je moguće, brate. Evo ih. Opa, pazi, zakini se da pukne bomba. Bravo, Miki. Kakvi idioti, brate moj. Bravo, bre. Idemo do 10, Bravo, brate. Miki. Ajde do 10, pa nek ide život, brate. Ovo je strašno, brate. Ja sam mislio da oni bar trče negdje gdje treba, brate. Dobro, pa to je i Oni- poenta challenge-a videa, tako da lagano. Pa jest. Imam dobre stikere, Oni vidio bukvalno sam. ne znaju gdje udaraju, veruj mi, brate. Da, to je istina. A, malo da im flashuješ, da ne vidi ništa. Znao sam. Hop! Smoke! Zapali ih, Miki, to ne gore. Sad ću probam nešto na kombinaciju, već. Ideš na rampu dole, a? Pa probam nešto, pa šta bude. O, kakva glava, bravo, Miki. Izađi! Dong Tilisi. Znači ima jedan tu. Jel ima ovdje? O! Joj! Bravo, Miki, 3. Dobre. Ne mogu da plantam, sorry. Ajmo, Miki, ostalo su još dva, brate moji. Bravo, Miki! Skini ga, bre! Jebem ti, treba mu 20 metkova da ga pogodiš. Ubij tog levo, imaš levo jednog tu. Planta, defuser. Ne, nazad, ubit te bomba. Kodi ga! Jao! Crazy me ubim, da? 6-3. Znači, zlatan igrač. Dobre. Eto. Wow! Op, blizu je. O, izađi mala! Bravo, Miki! A Miki za svaki slučaj baca moli, Dobro, to baca bude dobro, flash. samo kombinacija je bitna. A Miki, a realno, brate, ta kombinacija je najbitnija. Znači, flash, bomba i moli. Istina. Botovi, gdje su vam detaljine? Da li moguće? Ne može da stigne, nema šanse. 7-3. Ajde, 7-3, bravo, Miki, Još 3 bravo, poena Miki. mi treba, 3 boda. Mave peću malo za promjenu, ovako, tu i evo ga, rešeno. Idemo dalje. Šta misliš sad, na mid da ideš, a? Među ovdje, između, Sad u ću centar sad. grada. Da vidimo njihov raspored sad, Miki, brate moj. Da li možeš da ih odradiš, brate, da ostanu na 3? Sad ću da vidim, stani. Oooo! Omaši ga, dobro, ništa. Miki, znači, proletelo mu pored uveta, realno. Jeste, ne, Bolje ti uzmi MP9, brate moj, on je sigurniji, on puca, brate Kad moj. imam za pare neću sa AWP, brat, ne želim. To mogu kad bude malo više imao razlike. Pa malo je zajebano kad igraš 5 na 1, iskreno. Sa AWP, pa da. Koja rulja, brate moj. Kako trče ko muve bez glave, brate, ovo je nemoguće, brate. Ko mi baci bombu? Tu ti je jedan. Gdje? Drugi. Bravo, Miki. Ne mogu da plantam, izem sebi kopačku. Kopačku. Izjedem ti kopačku, Miki. Znao sam. Boga mi, Miki, stižu te, brate moji. Stižu te, Miki, sad će... Nemoj da plantaš.
Brate moj, ovaj neće da defuza. Ali ovaj hoće. Botovi! Bravo, botu moj. Jel moguće ovo, Miki, na svom kutlu? Idemo, botovi, pobjeda. Gotovi. Nema da uspije. Doviđenja. Brate, Srećno. ovo nije easy mod. Ovo je... Ovo je najeasy mod koji postoji na svijetu. Do 10 igramo. Uzet ću samo vatru. Ne, Miki, do 12 igramo, ali slušaj, sad ideš, brate, sad će oni da plentaju. Sad je opasna 12 li se situacija. igra? Da, do 12, brate moj, nema do 10. Pazi, Miki, ide ti rulja, znači tu. Evo da ti malo pomognem, brate moj. Dobro, Što dobro. ide rulje. Evo ga, 3, 2, 1, 2. Znao sam. Kakav pik, Miki. Ništa ne mogu da uradim. Ne mogu, brate. Jebi ga, nisam imao helte, brate. Znao sam, mislim da... O! Dobro je, pade, brate moj. Bravo, Miki, pade i drugi. Evo, prošli treći. Ne, oni su ti svi kontra, Miki, oni su na B, brate, sad će plentaju bombu. Sad ću nešto da probam, sekunda, brate, sad ću nešto da probam. Au, mame, nesto mi šanžer. Jao, Miki, da je malo više metkao, bilo bi dobro, ali ne vredi. Ne vredi, 9-7. brate. Uzet ću, brate moj, aug. Ajmo, Aug, on je isto precizan, kao SG. Sličan, brate, da. Bacio mi je smoke. Onaj flash. Opa, evo ga smoke. Pa! Bravo, Miki. Opa, Među vama, mali. još jedan. Svi su tu, Miki. Bravo, Miki. Plentali su bombu, pazi. Znam. Dobre. 9-8, Boga ovo mi! ljudi nije dobro, ljudi. Ovo Približavaju nije se dobro, botovi, Miki. 2 bota mi je ostalo, brate, realno li? Ajmo, Miki, moraš da izdržiš do kraja, mora win da bude. Opa, bravo, pade jedan. Na koga li ovaj put sam mučenik? Možda na svoje. Ubi ga. O, dobro je, imao si sreće. Na Bela. Vamo su plentali, na. Gledaj kako su bacili smoke, mamicu im njihovu. Bravo, Miki. Ne može. Iza leđa, brate. 9-9, Ljudi, 9-9. brate moj. 9-9. Nije moglo gore. 9-9 ljudi. Ovo ljudi stvarno nije dobro, ali potrudit ćemo se da ostvarimo naš rezultat. A Miki, jesi ti donk ili nisi? Sad ćemo da probamo, stani, čekaj. Tako bre. Pazi. Si video? Tu su. Sve mi je jasno. Pazi, tu su. Ete ga. Bravo. Ide još jedan je tu. Pazi. Au. Brate moj. Moguće, brate. 10, Miki, ali realno na početku kao da su bili gluplji. I samo u jednom momentu kao da su se Povampirili opametili. se, brate, pa ne znam šta ti kažem. Povampirili se, deca. Nema veze, Miki. Dobro si ti odigrao, brate moj. Dobio si 9 do sad gemova. 9 rundi. Ajmo, Miki, ali probamo da roknemo tih 12, ajde. Mada od kad su dovatili oni bombu, haos je, brate moj. Joj! Zapali ga, ne gori u paklu! Dobra je, Ne, bravo, Miki. Imaš 13 health, samo da znaš da te A pipne nije neko dobro. palac, gotov si. Nemam kretnju, brate, mnogo mi smeta, brate, nešto. Ne znam šta mi je bio odjednom. Možda ti smeta smoke. Da. Odoše na B i plentaju. Mamicu im njihovu pametnu. Miki, pazi, tu su. Čakaj. Dobar smoke, brate moj. Iza leđa ti jedan. Reloadaj. Gdje li on otišao? Ne može, ne metkovi, ne mogu bez metkovi više, mi se smuči više ovo. Ne vredi, Miki, 12-9. Match rund. Match point, brate moj. Ma lagano. Sad šta uradiš? Da. Iznerviram se zato što mi znoji mi se ruka od tenzije i brate ne mogu ništa da uradim, brat. Ali Katastrofa. Miki, a realno, brate, da si ti plento celu partiju bombu, ti bi pobedio, brate moj. Sigurno. Ali kad su Da sam oni imao dovatili više bombu, haos je, brate moj, realno. Bravo. Još jedan ti je tu gdje si ubio ovu dvojicu. Ma vidi. Bravo! Ne da se, Miki, tek tako, brate moj. Imaš bombu, bomba je pala vamo. Za leđa! Ne!
Bravo, bre! Pazi, Samo prilaze, dvoje, prilaze. Samo dvoje su ostalo. Baci flash, nek ne vide ništa. Bravo. Samo ti čekaj bombu, gospodin. Op, eto ga, jesi ga video? Vidio sam. Gdje pop... A! Uplaši me, ja, majko me. Ovo treba baciti. Gdje je nestao? Nesto pa ja ne znam šta. Ja, ovo treba si da vidiš, uplašio me lik. Vidio sam, Miki, ovo je delovalo kao da je iskoristio neki cheat, brate moj. Moguće, ne znam. Zato što si izgubio, zavrtet ćemo spin. Da. Znači, ideš na sve ili ništa, jel tako? Jeste, pa ćemo naredni put nešto bolje, tako da respekt. Ljudi, imao sam veliki, ono kako da kažem, hype što se tiče ovoga. Pokušao sam, dao sam sav maksimum, nisam uspeo, ali bit će bolje, nemojte, veliki hype sam imao, brate. Znači, Miki, ideš na sve ili ništa. Idemo na spin i nadam se, ljudi moji, da će Miki osvojiti danas 3 prelepa skina. Pošto je Mihajlo, ljudi moji, izgubio od botova, bio je nevjerovatan meč, sad ćemo zavrteti i šta bude, bude. Nadam se, ljudi moji, da će Miki pokupiti danas sve skinove, da neće danas pući. Okej, dlaka fali, idu, brate, moji skinovi u ruke Mihajla Vadića. Čestitke, Mihajlo, svaka čast, brate moj, rizikovo si i pokupio si sve.